imate po minut da zaključite na temu. Meni je žao što nismo dovoljno, što nismo uopšte gotovo govorili o institucijama potrebnim za izbore. Gospodine Biljiću, zaključite na ovo prvo pitanje. Kako ko? Ja sam govorio samo o tome. Jako je važno da završimo pregovore koji su otpočeli pod pokroviteljstvom Narodne skupštine. Ovi pregovori su već gotovi koji se dešavaju s Evropskim parlamentom. To su jasno istakli evropski parlamentarci. Od početka su oni bili samo sredstvo i mehanizam da se pregovori koji se pravi pregovori koji se vode u Narodnoj skupštini osujete, da se vlast dovede u bolju poziciju. Evropska unija podržava vlast, pomaže im u njihovim unutrašnjim političkim pozicijama, potpomaže njihovu poziciju gde god može. Žao mi je što neki od nas, poput gospodina Milićevića, misle da su nam, da je nam Nemačka tradicionalni prijatelj, da nam ona pomaže. Meni je to zaista žao. Ja mislim da treba da se okrenemo sebi i mislim da je ovo najbolji dokaz da treba da se okrenemo sebi kad gradimo demokratiju, kad jačamo našu državu, da samo u direktnom razgovoru, bez vređanja, bez teških reči možemo doći do nekog rezultata.